Šta radiš ti tamo, jeli? Nisi mi rekao kako se zoveš. Kupa se i posle će dobije temperaturu. Neće, sad je lepo vreme. Brevetak. Kaži ću te neći kako se zoveš. Ajde, dođi. Gde si, dečkić? Zdravo, šta radiš? Evo igram. E se igraš? Da. Hm? A šta praviš? Tortu neku? Kaže mi, jel gledaš televiziju? Da. Za koga navijaš? Za Zvezdu. Hm? Za Crvenu Zvezdu. Za Zvezdu? Bravo, evo ti ruka. Bravo. A kog igrača voliš? Od Zvezde. Kata i Ivanić. A gledaš utakmice? Da. Kako u školi? Dobro. Ajde sa mnom da me ispratiš, možeš? Do kapije. Tu u hladovinu. Da ga ne mučimo, hm? Sad nekoga. Neka. Jer ti voziš ovo? Drugi put. Da. A? Drugi put, pošto i ne voli baš nešto, se mnogo snima i ne želim da ga mnogo forsiram. Znači za Zvezdu? Da. Brava. Ajde, ćao. Ćao. Hrabro samo, budi dobar. Hoće, naravno, mora, kao i do sad. Mora se napred. Mora. Se vežba svaki dan, pa sad. Jel ideš da se kupaš? A? Da. Znaš da plivaš? Ne. Hm? Ne. Dobro. Ajde, Mihajlo. Ćao. Ćao. Mata, Ana, vidimo se. Šta vidimo se, čika nešo? Hrabro, ne znam šta drugo ti kaže. Eto, mora se jednostavno.